Bilo mi je jasno da nemam nikakvih šansi. Profesori su rekli da fakultet nije za mene. Ćale da ne može da me finansira. Rođaci da od mene ništa neće da bude. Nisam ništa trenirao, nisam ništa svirao, nisam nigde putovao. Nisam ni u čemu bio posebno dobar, a kamoli najbolji. Od svega što sam mogao da odustanem, odustao sam na vreme, osim od sebe. Za punoletstvo umjesto novca ili automobila dobio sam lekciju da sam nadalje prepušten samome sebi. Država u kojoj sam se rodio promenila je 4 puta ime. Spoljni dug je sve više rastao, dok se teritorija smanjivala. Roditelji gubili poslove, gubili prijatelje. Dobijali samo godine i nove lekarske dijagnoze. Vršnjaci ili su daleko, Švedska, Austrija. Ili su ostali ovde, ali kao da su još dalje. Devojke, kako koja i kako sa kim, svaka u nekom svom filmu. Neke razočarane, neke još nisu stigle da se razočaraju. Nekada me mučilo sve to. Ko mi je šta rekao? Zašto mi je to rekao? A danas su sve to moje inspiracije. Možda ne mogu sa svima, ali zato mogu kroz umetnost o svemu. Okolnosti mogu dosta toga da oduzmu čoveku. Bolesti, nemaština, loši izbori. Sve one gluposti koje tek kasnije dođu na naplatu. Ali onaj trenutak kada si načisto sa sobom u svom svetu, niko ne može da ti oduzme. Upravo je o tome ova pesma. Upravo je to ovaj trenutak.